Za kraj emisije sam za vas spremila jedno iznenađenje. Jedna naša sugrađanka koja se zove Ljiljana Gvozdenović je došla kod nas u goste i zamislite, nema ni jednu funkciju, ni jedan povod, osim što je upravo tu da vas motiviše i da vam, ukoliko nemate dobar pogled na život i na svet, ukoliko ste malo pesimistični i neraspoloženi, ili možda ovih dana razmišljate kako vas hvata prolećni umor, migrena, glavobolja, možda ste meteoropata ili imate neke druge brige za koje smatrate da su jako velike, želim da poslušate ovu priču koju će nam Ljiljana ispričati ukratko kako bi vas motivisala i ohrabrila da možda samo deo toga što je ona uradila, uradite i vi. Zdravo Ljiljo i dobrodošla u našu emisiju. Da, bolje te našla. Evo, tvoja priča je zaista, zaista posebna. Ti si uspela sve izazove koje je pred tebe život postavio. Oni su bili ni malo laki da prevaziđeš uz pomoć svoje jake volje. Jel' tako? Recimo, da. Dijabetičar odavno, ali si u svojoj 22. godini ostala i bez vida. Tako je, da. Gde si našla, da kažemo, neku snagu ili volju da nastaviš sa borbom, da te ne uhvati malodušnost, depresija? Kako se boriš? Bilo je teško, ali nekako, pa ne znam, treba imati ljude oko sebe, naravno, koje su ti potpora. Ja sam imala svoju porodicu, imala sam jednu ženu koja je jako teško prošla u životu i ona je ostala pozitivna i ona mi je svoju pozitivnu energiju prenela na mene i uticala je na to da ja nastavim da se borim za sebe. Počela sam da verujem u to da šta god da se desi, uvijek ćeš naći ljude koji će ti podržati, koji će biti uz tebe, kojima ćeš odgovarati. I tako sam eto nastavila dalje. I ko će te voleti, je tako, baš zbog toga kakva jesi. Baš to. Ti si zatim, bez obzira što si završila visoku školu za vaspitače, želela da se baviš tim pozivom, pa i vozački ispit je tu bio, znači zbog gubitka vida ti si prosto morala da se odrekneš svih tih nekih stvari i da na neki način započneš neki nov život u mraku, ali ako ne grešim, ti si tek tada odreagovala kako većina možda sugrađana ne bi odreagovala i tek tada si progledala i upoznala ljubav svog života. Sada si već buduća majka sa sve dijabetisom koji je zaista velik faktor rizika po rečima lekara za to. Kako si smogla hrabrosti i snage za to? Pa ja sam pokušala sebi da nađem cilj koji mi je u životu sad bitan, jer nekada mi je to bilo da završim fakultet, da se zaposlim, da gradim neku karijeru. Onda sam se okrenula tome da ja želim da imam porodicu, bez obzira na sve moje zdravstvene mane. I eto, našla sam čoveka koji je podelio tu želju sa mnom. Sada sam u drugom stanju i uskoro ćemo imati bebicu. Smatram da ne postoji stvar koju ja ne mogu. Sve isto što i zdrave osobe mogu, mogu i ja. Naravno, možda je potrebno malo više volje, malo više da se radi, ali sve se može. Hvala ti što si u tako podmakloj trudnoći našla vremena i snage da dođeš kod nas u emisiju. I da nas prosto je to sve na neki način obavestiš i naučiš o tome kako smo možda, ako ne grešim, svi zapravo granica sami sebi. Je li tako? Možda ograničavamo sebe? Pa tačno. Pa ja mislim da čovek uvek ima razloga za sreću i uvek ima dovoljno da bi se radovao. Tako da, šta god da se desi, treba tražiti povod zašto je to dobro. Ako se to nađe, onda može da se nastavi dalje i da se prođe kroz sve. Kako si jačala svoju motivaciju, želju, volju u trenucima kada ti je bilo teško? Pa, bila sam ja i potonula i naravno i u depresiji i uvek ima i teških momenata i sve to, ali uvek je pa i dobra volja i dobri ljudi oko mene meni pružaju, ja sam društvena osoba i volim strašno ljude, tako da uvek se nađe neko ko mi tako podigne moral, pa ja nastavim dalje.
Da, uvek si nasmejana, vedra, jesam, raspoložena kad god te sretnemo. Tako da to mi je jako drago. I eto, za kraj možda neku poruku našim sugrađanima koji su do malo pre možda mislili da imaju neki ozbiljan problem, a možda su to samo sitnice. Pa, sve u životu je sitnica. Jer u životu se treba radovati takav kakav jeste. I uvek postoji razlog za koji se treba radovati, za koji se treba boriti. A sve loše nekako... Pa i loše stvari prolaze i dobre prolaze. Pa znači, zašto onda da plačemo kad će to loše proći? Zar ne? Svakako, tako da. Hvala samo ti. Pozitivno. Hvala ti, Ljiljo, puno na ovim savetima i na ovim lepim rečima. I zaista mislim da si motivisala naše gledaoce. Ja te želim puno uspeha. I što, vidimo se sljedeći put sa bebicom. Da, važi, može. Dragi moji, nadam se da smo vas raspoložili, da smo vam dali jedan pozitivan primjer.